mraku sam dospela tako što su profesionalci išli i tražili su dete neko za snimanje filma i prošla sam svaku audiciju i evo, tako sam dospela ovde. A lik Milice sam doživala kao jednu devojčicu koja je jako hrabra i koja može da izdrži sav taj pritisak i malo je bilo teže da je odglumim zato što nikad nisam bila u takvoj situaciji, ali sam se, nadam se, dobro izborila s tim. Smatram da baš ta priča njena treba da se čuje. Nikada nisam glumila, ali to se tako desilo i dopalo mi se u svakom slučaju. Stalno sam išla tamo gde se snimao film i razgovarala sa ostalim glumcima, rediteljem. Uglavnom smo se šalili i onako prolazili kroz taj neki tekst. Svi su mi pomagali, onako cela ekipa, ali glumci, naravno, Slavko i Danica su uvek bili tu za neki savet, kao i reditelj i cela produkcija. I to mi je mnogo značilo, jer u tom trenutku jednostavno imala sam dosta veliki pritisak, ali uz pomoć njih sam uspela da se izborim sa svim tim. Volela sam da provodim dosta vremena sa Slavkom zato što je imao jako zabavne šale i tako dalje, ali u suštini volela sam stalno da provodim vremena s njima. Pozivi za neke naredne uloge nisu još uvek stigli. Nadam se da hoće i rado bih prihvatila. Vrlo rado bih nastavila da snimam dalje.